Aha, dobro. Da ne paš kako da buku. Ja. Najteže od svega je početi. Muči. Jer gledajte. Jer bilo da ne može početi sa ovakvom filmovima. I kako se tješi. Mora da se tješi, popio kao. Ela, pani ko ja onaj. A. Normalno kad te vuče glava, isto ono ko punoglavca. I zakopu onu kopačicu. Koga? Spuštit ću, bačit ću te ja dolje, vataj ti. Natali me lebasti. Mi smo različiti crte. Idi u svoj svijet i drogiraj se. Kako bravo rađenje pampur. Ajde, pampur broj 2. Željo, pampur broj 2. Natali me lebasti. Metno sam se početnirao sve. Tako sam ja, i čim sam puštio tu lijevu, tako sam dolje stigao, brat. Izgorio sam danas. Jer sam još i ovo podnođe, ne znam gdje, vjerujem. A? Gdje je majka? Nije niko kobrano palo, Željo. To je ono što ti ja rekao, i kako se je deformisalo sve. Sve kako ne budućnost u turizmu. Ali, vraćaš se na stari. Vraćamo se na starom mjestu. Žorž. Ovo je Žorž, gdje ti nule? A nikuda šeći u nigdje. A da, nisam odmah, zadrži. Nisam onda. Čekaj da se namjesti. Šeću. Ne bi se zaboravio salto. Malo plesove. Što? Dubino. Ne stavite, htjemo sad. A ovdje je mene i pera ono palo na glavu. Znaš? Brate, kako nas se ušikalo. Kako nas je izdevetalo. Jebi ga, čaše čitavo ljeto, da se kure. Hoće. Kure. U lampu treba puniti. Koga? U lampu da. Jeste. Čekaj kobru. Sad nemoj mi se spuštat. Pa stan. Daj mi kobru, nemoj da mi obališ to na glavu. Ajde. Šta se ne vidi? Duća. Držim. Što mi koronci dali? Duća. Ima li koliko još dali? Ima. Ima ti još kod Mila do... Ja ne znam, da ti pušta to. Ne znam, brate. Snađi se, kako da ti objasnim.
Nije to malo iznad je. Ajde. Ja? Nam je ovadno. Ko snima bateriju? Ajde ući. A ti boću ti tu lampu. Uf, Gora mać. koji je ovo majke? Vrat. Heć. Više da bolji kut. A jes ne znam po Po kome će mu Po doći. kome ćemo dođu? Kako se dođu na lapaš. Aha! Bježi dolje duća. Ako te zahvati ovo, malaksat ćeš. Malakta ti. Ovo ti je remix, brate, koša. Tam ti što? Uvijek smeto mi kao. Ovo. Si mogu još? Jedno prne na ovo joguta. Jebek burek za žobu. Kurta. Veli kurta murta. Aj! A nisi išao duće u ovamo, jel? Če brat? U ovu peći. A? Vidiš šta ima? Da bi ti nadolje biti. Jes, šrećune, ovo ti je najveća rupa. Najveća, brate, se treba. Eto. Samo ti to mogu reći. Kako ja bi sad ne to? Ne znam, samo moraš taj kabel povući, ne smiješ ga držati. I ja sam tako na kabelu njima, kad ti zgodio. I ne smiješ ovaj ščupat jer... Dolje. Mogu ostati nasmija. Ne, brate, nego... Jo, promašio sam potpuno ovu skalu. Ela, ti samo napamet. Veruj da je više napamet. Da vidimo, sad mi moraš kabel spuštiti šeću. Čuvaj ti iduća glavu dolje. To ti ne dovisi ti ovaj. Ova ravnica. Vam dolje sve prije. Ima još samo još jednu. Ovo malo da snimim ovu rupčanu. A da ne padne sa skala. Tule! Ovaj je bio bahat. Dobro, nije mene pogodio, ja ne znam. A, ne izlaze... Stani šeću, ne bogati. Stani bogati, poljubni. Kosta će ti presvijetiti. Stani bogati da ne panem su iz skala. Veru, ne možeš vratiti da ti se istina, biš nema ne zakada. Dući oti je, duća. Duća. Udarit će pa i šta sam napravio onda. To tako, ja to nikad tako ne radim. Ajde, ne steri, ne uvati to. Ti nikad ne radi, ne steri, što ti je? Evo vidi. Slomi li ga slomi? Nikad niko nijednu kantu dali neće imati. Gore na ovo. Dok je ja želim rasko. Kako? Svako neće dobiti po puta. Dobro. Dva mjesta koje sam neće ti da mora zaobići ako si kažeš u zemlju. To sam već dala da pa ne lakše. Ali ti sad tu ne znam, kak je to maham. Znaš nikad sam se ja prvi spustio. Držao se za skale, Andrija me spuštao na tome. Znaš? Znam. Dođi. Evo dakle, Kosta, držim se ovako, a oni Kosta popuštaju iz skale. Ove skale skupne mi žive. Ali jedan sam, brate, popuštio, Andrija i konosu promakao. Nisam sam se popustio, amo sam. Ja, tebi. Nije to ovdje sve, znaš? Želiš? Ma neka. Ma neka. Aj ne pričaj.
Izgleda sam. Izmi ovo, šta si stao? Vidio? Palo je, Kosta. Palo je ovo. Što to? Što? Viš? Malo se... Ma ništa strašno. Ovdje ne smeta ništa. Ne, samo držite. Šta je to? Ovo da. Najviše naš dobro. Gazi. Jesam? Ajde, nek se da. Kakagin, kakagin. Oko je što gazi. Vidi, to koji gore? To koji grad? Željo? Željo. Za početak. Evo da uzmi krišku. Pravi zid. Ovako. Željo, mijenjat ćemo se mi, nemoj da misliš da ćeš samo ovdje. Jer ćeš se smrznuti. Ovako, znači leđe, ovako. Dobro, zapuniš i basta tamo, dobro, tu zapuniš ovo se zapuniš. Da dođe ovaj u voda, kreniš se tamo. Jer na prvo krenemo doma, možda pa ne znači prvo da krenemo doma. Stavi tamo, i prvo i da ovo bude zapuniš. Okej, jedno pitanje. Je li ovo prirodna prećina? Ovo prirodno, tako. Još jedno pitanje. Po čemu znaš da je prirodna prećina? Kako ti znaš, že? Ma dobro, ja te pitam, ne znam. Može pobediti, ako je pravilno, to može pobediti. Opet je diglo, pogledaj dokle, brate. Vidi dokle je diglo ovo. Po čemu ti znaš da je prirodna? Ne, ima to. Znači sve ovo voda Daj, pukla. Ne mislim, ovo bolno. Pukla, evo ne mislim. Izvođi bolje. Izvuci. Valjda ću. Može kante. A? Just moment, please. Aj baci kante, brate. Evo ti ovo, doći ispred. Ne mogu doći da vidim ja džećuske nikad. Ne mogu da je vidim, brat. Da je vidim čovječe. Mislim da je ta pukla bilo vidno. Rećemo im meni. Rećemo im odmah. Doći na drugi kraj. Vidimo ga mi da je ta pukla. Bilo bi dobro. Viš koliko bi još to tamo mako. Baš dosta, brate. Baš. Sve bi to odiglo dosta.